Dakle, ekipa, pozdrav za Lorenu Kelmen. Sad sam vidio, ona mi je pisala i rekla mi je onaj da nabacim temu žene i kamioni. Znači, žene šoferi. Nećemo na demo šibera, gledaj. I ekipa rekao, hajde rekao, da napravimo ono malo vožnja, da nije monotono, malo muzike u pozadini, ono tiho, čuje se zvuk motora, idu imena preko ekrana, hajde rekao, to ću malo vratiti, eto da, čisto onako, eto, samo da vas pozdravim. U stvari, ja vas ekipa pozdravljam sve, hvala vam na svemu, na podršci, na svemu. Ne znam šta bi vam rekao, vjerujte. Ali eto, odlučio sam evo dana da se javim. Ali hoću da vam kažem, odmah sam, čim su mi poslali da mi je blokiran video, odmah sam sreća, pa sam imao onaj snimak, da nisam imao onog snimka, znači propalo mi sve, jer sam originalni snimak izbrisao. I onda sam morao isključiti ton s onog videa da se ništa ne čuje, onda sam ubacio komfort, nekakvu muziku. Bilo što sam imao na telefon, to sam i ubacio, nisam htio ništa da skidam, zato što sam objavio da će video izaći u 7, izašao je video, ne čini pola 7, 15 do 7, ne znam ja, a drugi izašao u 7 i 10, nema veze, eto, rekao samo da ne bude, da sam šta slago, ovo ono, na brzinu sam smontirao, i kako je tako, ali uglavnom, sve vas pozdravljam. To je to. Danas sam eto malo odlučio da se javim samo reda radi. Ništa specijalno, nećemo baljezgat, ni pričat, ni smarati vas. Jedna djevojka mi se javila sa temom da pričam na temu, pa ću pričat malo, ali ne znam što da kažem o toj temi. Ja ću samo započeti temu i ostavit ću vama da je vi dovršite. Napisala mi je djevojka, zaboravio sam se kako se zove sad, ali ne, vesi. Dakle, ekipa, pozdrav za Lorenu Kelmen,
sad sam vidio, ona mi je pisala i rekla mi je onaj da nabacim temu žene i kamioni. Znači, žene šoferi. Ja, ekipa, vjerujte mi, ne znam što da pričam na ovu temu. Viđao sam po Evropi da žene voze kamione. Evo ima i kod nas, znači čini dvije, tri žene da voze kamione. Ne znam kakav je stvar u Hrvatskoj gore, ali sam viđao po Evropi dosta žena da voze kamione. Mislim, nije problem ženi u Evropi raditi kao vozač kamiona. Ja mislim da je ženi problem raditi kao vozač kamiona gdje je zbirni transport. Nije problem raditi gdje je jedan utovar, jedan istovar. Ali gdje je zbirni transport, ja mislim da bi tu malo žena malo se više umrla, jer tu malo treba opet snage, treba namjestiti, skloniti paletu, raspakovati paletu, složiti paletu, proložiti paletu. Ima tu malo posla, malo zahmeta. Šoferšajba mi je prljava, ne znam, vidite li to ovdje. Uhe su mi se polijepile po njoj. Ja sam rekao, ekipa, ja ću započeti temu i od vas očekujem da komentarišete i da kažete vi vaše mišljenje, a i Lorena nek se javi, nek se ona oglasi za svoje mišljenje. I naravno, ako koja žena još prati, ovo samo gledam jel se dobro vidi, pošto mi je ovaj nešto telefon kriv, šta je ovo? Izvinjavam se, ekipa. Ako još koja djevojka prati ili žena, nek je ona komentarše, ne kaže svoje mišljenje. Ja sam svoje rekao mišljenje, znači nije problem ženi da radi. Ženi nije problem da radi jedan istovar, jedan utovar, ali ja mislim da je to malo naporno za nju da radi zbirni transport. Ali kod nas ovdje u Bosni 90% firmi radi zbirni transport, jer su na zbirnom transportu malo veće pare. Pa se ljudi malo krpe ovako, malo nako, glavno. Ne znam, ne znam, ekipa, vjerujte mi da sam šupa što se tiče te teme, ne znam što da kažem, ali nema veze, zato ste vi tu da me nadopunite i da kažete svoje, vaše mišljenje. I da od ovog klipa napravimo klipčugu, što se kaže. I naravno, ekipa, budite mi raspoloženi, nemojte da budete tužni. Ima ovdje, pročito sam komentar, ali neđa se nadovezujem na to. Nešta gazda lizi, nešta gazda puši, nešta vozač po ušima, pa i vozač je nešta vaka, vozač naka. Neću stvarno da se nadovezujem i da se smaram s glupostima. Ljudi svašta pišu, imaju pravo. Ali ja vam kažem, ekipa moja, bit će vam onako kako se vi postavite. Ako se vi postavite povučeno, bez odbrane, svak će vas živ gasiti, ekipa. To, vjerujte me, morate imati svoj stav i morate se znati odbraniti. Radite posao kako treba da se radi posao. Mislim, ono, utovar, istovar, dotovar, šta ste dogovorili, tako i radite. Biće tu svega, pričali smo o tom, ali za početak malo se stisite dok ne pokupite folove, dok ne naučite voziti papire
i sve ostalo što treba da se nauči i onda, ako vas se ne sviđa, naravno, tražite firmu, ne napuštajte posao, ne govorite nikom vaše namjere, šutite, namazano, samo radite, nikom se ne ispovijedajte, naravno, ispovijedajte se otcu, majci, sestri, bratu, tražite njihovo mišljenje, što oni misle o tom, o tom. Od kolega ne bojte tražiti mišljenja. Ne kaže, ima kolega koji su dobri. Ali od većine kolega će vas glava zaboliti. Skrenuo sam s teme, ekipa moja, morao sam vam reći ove stvari. Znači, borite se, borite se i borite se. I ekipa, molim vas, znači, komentar dole, žene, vozači, kamiona. Moramo to da vidimo, pa ćemo napraviti onda li drugi video na osnovu vaših komentara, pa ćemo napraviti video onda baš full da bude, ali pozivam, znači, da se podijeli video u što većem broju, da bi drugi mogli vidjeti, da bi oni mogli svoje mišljenje reći na temu žene, vozači, kamiona, pa ćemo napraviti onda video, pa ćemo napraviti video kako treba. S vašim komentarima, ono, čitat ćemo komentare u videu, a možemo i live napraviti, onaj, kako se zove, da ja čitam vaše komentare i onda možemo da ubacivati malo priču, vidjet ćemo šta će biti. Ali ne mogu live na ovom iPhone, ne mogu da napravim, ekipa moja, na onom Samsungu sam imao sve. Ali ovaj iPhone je nešto komplikovan telefon, majko draga, moja mila, ja nisam navikao, ja sam čitav život koristim Samsung ekipa i Android sam koristio čitav život, ovo sad kako je počelo i sad kupim ovo. Ovo sam kupio ekipa, ženi bio, on moj se telefon, kamera mi se razvala. Pa da ne kupujem novi telefon, bio sam kupio kameru, ali imam problema setovanje klipova preko kamere, preko kompjutera. Evo, vidjeli ste šta se desilo s ovim videoklipom od sat vremena. Znači, 4 dana sam imao problem, nešta neću da bi ga izbaci nikako. Ja izetujem sve, pustim, on odradi onaj editovanje što se tiče klipa, ali kad treba na YouTube da ide, ne može. I onda sam nešta barko čarko, bo znaš šta sam pritisnuo, ekipa moja, i vidjeli ste onaj šta se desilo sa snimkom. Žao mi je, klip je bio onako dobar, ali šta je tu je, nema veze, ekipa moja. Eto, neću še da vas smaram, samo sam htio da se javim ovo brzinski. Evo, smoki se jede, vjerujte, nisam ni dorčkovo, jutro sam u 3:30 pojeo 4 ćevapa i ovako lepi. To mi je sve bilo za danas. Danas mi je dan full, nisam htio da stajem nigdje, pravio sam pauze na istovarima. Tako da sam, evo, sad 3 sata i 40 minuta, idem full. Nema tu još možda 20 minuta i u Sarajevu smo, parkiran kamion, tamo će to biti. Nije 20-ak, lažem i ja, imam još možda i neki, a ja 2:30, to je to. U Sarajevu sam na placu dole parkirat kamion i odo kući, pa ću sutra ovo istovarat. A vi naravno, ekipa moja, komentarišite, lajkujte, dijelite i naravno, pretplatite se na kanal ako to već niste uradili. Idemo, jako i samo jako. Pozdrav!